Mama je potrošila sve pare za popravke na vidljivu garanciju. Za dva dana, sutra će biti juče. Sve će biti u redu. Molim te, reci da ćeš da pomogneš Gosenviliju. Bela ni u snu ne bi imala posla s nekim kao ti. Nećete tako lako zaustaviti Vilija Kočnicu! Vili! Ne radite ovo kod kuće, deco!